alternativa. Tu rodi? Ko rodi? Tu rodi, ali sa sin. Trebalo bi direktno televiziju da na televiziju vidim. Trebalo bi da karavati. Da. Dobro, ako ne mero očeti... I što su gasio televizor? O ne, to visi, gasio. Dobro, ali sad kad budete snimao, sad nju treba vratiti do ove vjere. Ej, prez video, ugaste video, a televiziju na karavati. Da. Pa to ne ide preko videa, nego preko televizije samo. Pa loše, ide preko televizije. Gde ugasi video, hajde. Eto, sad je ugašena televizija, jel? Ješ. Boli. Pa kad si ti nabio dude, a? Paro, što je ovo što video? Ma nada, majka, vina. Samo se tamo... Što ti treba sjedati video, Bogom da. Ja sam ugasio. A u palcu televiziju. Neće nije. Ono je su redu, da ću mu ovdje pokoli biti kamer u redu. Pa je, zna. Prije nešto počne snimati, ja ću biti tu. Mora se vratiti na ono, na onaj... Dokle je snimiti. A tata, nisi dalje promotao. Da niste tega, on ne povratio ništa. Nego samo onda direktno da vidiš sad kako je snima. Pa moraš vrmat kako ću vidjeti, onda to mora da išlo prazi. Ne znam se našti me tamo. Nemoj, Tano, nemoj će i ostati prazi dok se ne snimi drugo. Nemoj, sine, paj. Ne pali. Pali. Tako. I haj vam. Sano, ti se vidimo prezpati. Ne, moramo se prekoći malo ono u čušku do. Trebaš baš kreze to pokazati. Dadu i Lidu i one gadje čaka, Jačku i malu, kako je ima već zaboravim. Jasminka dok ispekam i Jaka i... Oj, udario. Djevo i njegova dva jarana i mlade. Ovo što ne znao se uživo vidimo, ne tako. Hajde, cačka vamo, gdje zove sedku, gdje zove sedu, tetkinoga. Hajde sedu vamo, gdje ga zove sina. Gdje zove sedu.
Tata si to nije oblizo, gdje vi ići? Nećemo li tata više, dosta je, kaži. Gdje tatu ići, gdje tatu? Gdje kažemo dosta je? Gdje kaži, taju. A, voli ga taju, ono bolje. Gdje je njega bil kad je on bio raspolo? Ujutro. Neka ne. Ne da im se bilo igraš koji on... Kaže, gdje je uložak u senji? Kad nek ti babu kupi, ne ima uložaka. Ne to da radi dok babu uložke ne kupi. E sam zašto, ne bih tu ništa da raspiti. Mog nekoj sato će se stati. Ko ti je da, ako znam... Kuna će sato se stati, od jednog. Što? Poskidat će im uložke. Da. Poskidat će nam uložke. Na veli steri kad je dao cijelu, a on nama da onako, ovo nema ulošaka, reko nek ti babu kupi, reko. Pa će on da rako, ako to ne biti izbog ulošaka. Pošto moj neko tam podemo mesi, došla za sjedu i gleda. Aj vamo. I moraš vamo samo da te sjedu s njimi ovo. Aj vamo. I ono je prešao. Neće uvaka, meni on je ko igrač, kaže baba, nećemo, ajde, sata, sada će na televiziji sata. Mora biti onega mlad što je ti uvaka. Kod nje, kod nje uvaka što je ti uvaka. Gdje sanu? Neko, gdje sanu? Ono je bilo da bilo kad mi ispukla. Ne smetalo, ono je ga u drugu, u cijelim stoli. Ne znam što da je. Ne znam što da je. Ono ima puno djece. A sad mi ne zvijem se ne bilo kad mi. Ljudiš, kako vidiš, gori ljubim. Ono je drugo, ono je drugo. Mrak s ne vidiš. Mrak s ne vidiš. Ono je ono djete, zavijena. Ono zavijena. Prije, ono je ono. Vramo, zovite van. Vramo. Vramo, zovu van, da je djete. Evo ono je zinte, sad ga prekada. Samo im karte, da je s karte i ja. Evo ono. Pa je li ovo mati mu, ja ne znam. Crvena majica. Jes, dinka u crvenoj majici. A ovo je čovjek vam sad pa do crnu. Kreni na smis. Da, ne koni. Baš je sjedo tako, ne koni. Malo ti mine od te masnice, ne koni. E, mogu im kupse poslije. Ma ima i kupse i isto svega. Čitav zim. Svega, mora daj da svega oni ima. Svega ima bez. Malo, nije zim. Tam strani stari ja. Ja vidim da je više. Ja vidim da je... Jebo, da. Joj, niste ne vidjeli kad ste je tu došli. Ja sam ja ga pitala kad je Gurša... Gurša moja nema. Pa ste si na koja to si nasadio? Ja sam i rođio. Ana, gdje nam te cigari u paneći? To je sine dada. Sjedu, kako dalje? Sjedu, sjedu. Aha, i da je... On je bolje da je pamtije i ja. Babin, znam da je s babinom, ali ko ti je babu? Znate ko ti je? Kako mi imaš? Hamčo. A ti si mlađi Hamčo, jel? Ma nije, brate Hamčo. Nije mlađi, on je mlađi, onaj drugi. To nije to najstariji. Pa nije on najstariji. Pa ima drugi stariji, a ima drugi mlađi. Ono je Hamče, ovo je mlađi Hamče. Dobro, ono je... Ono je najmlađi. Pa najstariji, pa najmlađi, on je baš srednji, baš upravo. I ja sam i stariji Adi. On je stariji od Adi. Jesu stariji od Adi. Od brate su.
Koga stari odade? Odade. Odade. Nisi ni odade, si odade ide u školu. A, nisi ti stari odade. Ti ne ideš. Nije htio da nisam znao.
Gde poznaju Naju i kaže bye bye, Pika. Gde vič Fiku i...
Gde kaže? Sano. Gde kaže čao? Sanele. Aj pa već kolima si. Gde naj vako? Sin, sin. Gde vako naj? Najo. Gde kažu? Gde kažu? Sanele. Sanele. Eno vidite naju. Sanele. Ej, ljudi. Sanele. Ostao ste. Gde? Čuješ ti mene? Gde tako, pa ste vidjeti tamo oni vrace? O, on kada se noći. Ajde. Mama, ne pa idemo, ja sam pojavu ga i uvamo. A ja to vidim za ili uvamo. Da, ovdje, s onima da se uvamo. A gde vidjeti naj? Aj naj vidjeti. Vidjeti naj kad ti zuvam. Dobro, kako to je? Gde ukrenimo? Aj, evo, ne moraš li uje. A, evo, moja vidok. A ovo je Adela, jer naučala se ide. Naučala se ide. Jena Adela, gdje ti je sad? Gdje? Sam nekao da ide. Njegova. Jesam sve su na njegov mani. I bit njegov. Jesi. Kako je to ulje? A struljo, brat, i stisnu. Ma stavite divno, ja ću svatiti. Ja gledam sinuć, mi su učinkaj suvan. I kje moš ono uvedjeti? To raspuče, evo, tako mi su. Ne znaš što biš pisati, jel mi je se suvan? Čao. Nema nam tako što uđe. Ej, vide kako ima pika malo. Ne ga ovdje sad, vide. Gdje je Majo da ti malo uvijek? Ovo je bilo tu kad se... Daj, gdje vam Adisa, daj Adisa. Mom sanu krilo. Gdje kaže, daj men bebu. Kaže, daj men bebu. Gdje tražu u bebi. Ajde, gdje kaže, daj men to naj. Gdje je Majo? Gdje je Majo? Ekstrajcano. Nije, han, pade. Pade, han, sanja. Dobro, Ne znam. A vidi, Sava, ne mogu bunda. Pa nikak, čovječ. Kaže, sinoć, ima ne idem ja mali, ne znam u čega se deblja. Kaže, gled, kaput, još me kratak. Snimlje nas, jele, kako igra. Snimlje nas, snim. Pa bi se vidio sunce ovo, ne znam. Dobro, sliče će biti dobro, ako je sunce. Dobro, sunce. Kad se izdesi. Dobro, što namreš vidite, dobro. Znaš šta je ovdje? Odlazi razval dalje, aj dalje. Ona kaže, da šta je? Ne biješ, jedan dađeš kupnu. Ideš tu bić mi je, da tu baš nije. Jesi, slušao. Kako je gospodin zdjel? Ono što li se vidi? Aj tam postavit se, da si vidi. Poručim. Da. Ano beli ovaj, hajde. Hvala ti to vidjeti. Nisam baterija, nijem puno. Moraš taj kabel za mnom nositi. Ovo uvijek ima to služio. Činim da ide i auto dozdo. Ko je sad? Ovo dva i mi je parkirano, ko je treći? Jer ti već se zalaži, sad. Mora malo izmrta pogledati. Pa dobro.
No to i ko je ovo? Ko je to? Treba, Šimić to pojez dostalo. Izdesti onu još jednu tepsiju. Al puno onu, jel? On kaže, ovo je koncept za puta. Prizde takav. Pričaj će da ne. Pričajte vi, ja dosta pričam. On mene čuje, on mene čuje tamo svaki dan. Moj dajde isto tako kao. Koji tvoj dajde? A, su moj bajer. Krećete kad ima kabel iza me. Da, je, dobro. Sve ne mora, kada ništa. Bosko, krenj s vama, vidim. Gde kaži šta? Pričaj. Šta? Pričaj. Pa ne znam šta priču. Kako ne znam šta priču? Vidim, nije osko. Nije, gdje se, nije što. Nemoj migati, što radiš? Šta migaš tako? Pa nemoj to raditi, to ne volja. Ješ. Ne volja raditi. Ješ da ja mogu. Imam... Dajde vidim šta znaš ti. Ha? Vidim šta jedno znam. Nemoj, pusti ga da vidim, znam. Ajde tamo, odvoji se sam. Napravi to mjesto, da vidim, znao. Ajde ti vam, futbolar, evo te blok. Nemoj ga. Nemoj, pusti ga. Aj, to je malo jedno, ništa ti. Kako ti igraš za kraj sam, gdje zbog? Ako svi taki, onda... Ovo su profesionalci, je šta ja znam. Jedno. Koga? Tebe, gdje? Da vidim, čuvaj. Ne možete za mene kriti. Šta sad? Pričaj sad. Ajde, pričaj sad šta. Šta ću pričati? Ne znaš koga imaš ti tamo, pozdrav. Sviju. Nije sviju, koga? Sedo! Imenom, da vidim znaš koga. Sedo! Svakoga, svašta. Ajde vidim šta ti znaš svakoga, svašta. Svašta. Ej, sutra ide tu u školu, zato što sam ja došao. Djeto, prosto. Ne ide sutra u školu, zato što sam ja došao. A mi ovdje ću ići kući. Idemo kući. Pa ne ide tu u školu. A ovdje ću ići kući, ja imam trening. Ma nema trening. Ja sam te dao jutro s trening, izgubio si. Da. Ha, izgubili. Pet. Doj, mom već. Ja, ja sve jedem. Da. Da vidim u grupu, svi. Ja
Da snimaš. Ti u grupu, hajde tam, postrojite se tam. Pa što ti šumremo? A to je nema ovo! Hajde poredajte se tam, svi u jednu grupu, da vas piju zajedno. Hajde tam svi zajedno, hajde ka tam. Hajde tam. Hajde. Postrojite se povijek. Da vas svi zajedno skupim tu. Eno, nako ko osko, vidiš? Viš kako osko, ovdje i za njih poredajte se, kod slikar. Hajde još. Hajde ti, da se loptom stavlja tam. Snimaj! Aj, snimaj! Hajde, stokle vode! Čekaj, Hamć, ti si veliki za tu grupu. Ja futbolera. Jel, Čad? Čad, Hamć je veliki za tu grupu. Šta ti tražiš? Bye. Juš ga dječja pamet, jel? Hajde i ti mali tamo. Poredaj se. Sada je redom. Ti prvi, stan tam. Ti prvi sad je, da mi rečeš ime i koji razred ideš. Ano Čomski, četvrti razred. Četvrti C. To je reprezentacija. E, da ti? Starić jedin, četvrti razred. Četvrti ja. Četvrti ja. Četvrti ja. Četvrti ja. Anko. Pivi! Pivi di! Pivi di! Alok Šidić. Alok Šidić, a? Alok Šidić. Čekaj, čekaj. Ti? Ja! Da, ti. Ti, Špidić, Zaječko. Treći razred. Treći ja. Treći razred, treći ja. A ko je odli jedin? Sjedi dole jedinu, ne vidim ovo iza tebe. Sjedi dole. Ti? Ne, ne. Jeste ti, ne ti, ti zbi. Da. Šta sam pojio? Nisam pojio 10 grama kože, a ne? 10 grama jetone, bubnega 10 grama one. Ja sam pojio na dva jaja. I jeho malo pa moj jaja pojio. Dobro. Ovo jaja, ono volko. Ovo malo, manja sam jela. Svako to po tijelu. Postavno što oni kaže, jaj veli jaj je kustino. Da reče da je jeo eko sa njim sam. Ako ne ono je sam. Ja zaboravim sa zemlju. Bola su dželjski spreče. Ko? Sa zemlju. Spreče još pare plaće. Kako moraš? Ono je onda u mene kamion na vredanje. Na vredanje vrce doće, imam 300 km po vrce. Stavio si na tavaj? Nisi, ja sam prazni, ja sam u Betki stavljao u Zagrebu. Jas. Koliko imaš? Ja sam malo punio samo od tebe, a malo to. A što se tiče lača, ja mislim da isti struk imamo. Da? Dok isti struk imamo, ja nosim 54 lača. Imamo isti struk, ali ima isti broj. 50, pa da. On nosi 54, a 32. Gde? Dobro, lače, veže, ispe stomak. Ali, uzbuna. Što što? Malo je. Je. Na balkon, ne? Malo je, malo je.
Moliš, moliš, mol ti. Ma ne smije on priđe. Aaaa, pusti to. Pa mislim da mi je Pitat ćemo naju, Osko. Osko, vid vam. Ćao! Ćao! Evo ima uda, daj dva. Pa trebam prostora, imam graf. Gde bi biti? Pa što nije sad ovo u biti? Ja sam te! Evo imam začka, Minka, kad sam odnjela dva, daj. Ma sam te, mali! Nema ke, mali! Čio? Ja kruha jel. Da, kruha jel. Kruže! Kruže mlijeka. Bez galami, kako ko završava dvorište. Ja, eto vam, to vam je riješeno. Zagarantovano, kako ko završava dvorište. Jevo ti sa nalepom. Šta je bilo? Pa se je zuška na mene. Na majku. Ne guradiš ti. Sam se gurat kad ne mogu proći. Kurač ti, ali nemoj meni. Malo je manj. Ovaj se je stavio, neće on više, on će mi kuhaj. Ne mre sam ići van, kad još od vas pojede, onda vam. Da. Sine, kako pojeste na i napije vode? Ja sam rekla. Kako, ali tamo što? Tamo druži. Ne da vas iskoni mi ispišala, ne mogu. Mama ili? Mama! Sok, ovdje imaš ispod televizora, imaš vuđu, a ja nisam ni pila nikak. Ja. Sine, ja ovdje. Hajde. Zalagajno, još. Tako. E, popi, sok, može i to. Sad sjedam u palu, Stjepanovi sjedam. Pa sok, pa sok. Ne, ne vidim se. Nije to, već. A imamo malo. Ma, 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 ma. Ne, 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 ne. Pa, pa, ne vide lopova. Moraš da imaš vatak, sine, pa onda riječ. Hajde sad, evo, snimam, sad pričaj. Pozdravljam striku Dadu, strinu Lidu, onu Džamajlu. A što ti je Džamajla? Tetka, bre. Tetka. Tetka, a? I koga još pozdravljaš? Pozdravljam Hajrudna. Nije to tako, Vasko. Kako? Ko imaš odreda, brate, imaš tetke, tri, po dvije. Ajde, Amk, ti znaš bolje. Tri neko. Sad nabraja, nemoj sad da se sakrivaš. Neće iš. Dobro, onda će vam Ela, vidiš ti, ova je princeza. Ja pozdravljam svoje strine, stricove, tetke, tetke, tetkove i njihovu djecu. Pa kaže ti po imenu. Polako, baba, ona će pričati. Pozdravam kolegicu Rukiju. Svoju ponavljačicu. Tetku Džamaju, tetku Ačku, tetku Šapiku. Tetkove, strica Dadu. Strica Džemu i strine Mirsadu i Lidu. Svi uzdam, daj. Jesi svi, a ne znaš nikome ime od djece? Ne. Pozdravljam Jasminku, Jasminka, Asmira, Almira, Adisa, Kiju, Šekija, Adela i... Jesi li zaboravali nekoga? Nisam. A Jasku? Pa je rekla sam. A rekla si Jasku, dobro. Pa Jasminku? I to sam. Prvo smo njih dvoje. Prvo smo njih dvoje, a?
Jesi se onda svi upozdravili? Jesam. Dobro. A sad ti moraš pričati gdje se mi sad nalazimo? A mi se nalazimo ispred naše kuće. Se nalazimo ispred naše kuće. Sada morat ćemo da snimimo onda našu kuću. E, gdje ćeš? Nazad? Sada tam. Eno, Mine pobjegla, neće. Da je vidimo tam. Malo ćemo da snimimo sada kuću. A Mela je naš voditelj. Umjesto mikrofona drži kolač u ruci. Voditelj emisije. Evo u dvojicu ovamo, gdje su se sakrili. Sakrili se, budali se. Mamko, ti nisi ništa pozdravio nikoga. Pa hvala nam, dadu, sedu, lidu. Eto, sede. Dadu, demu, lidu. Šestiku. Džemaju. Ačku. Kada još pa? A ne ga. Seđu. Ljudina! A, ljudina! Zaku! Jaku! Koga bi još? Koga bi još? Pa gdje djeca, da? Da, vidim koliko naš djece, hajde. Ado, Dena! Aj! Sam ja normalna, ja sam nipova zaboravila. Koga si zaboravila? Zabavila sam Denu, pozdraviti Seđu, Jaku i Hajutina. Aha. Osmira. Rekla sam. Rekla sam. Adu. Adu, Denu, Osmira, Jasku, Jasminku i Adisa, Adisa, Almira i Adu. A Džemajlini? Kiju, Šekija. Aha, Kiju, Šekija. Pozdravio si svi, ja mislim sada. Samo ovaj nije nikoga pozdravio. Ja se to snimam. Hajde čujemo. Pozdravljam Dadu, Džemu. Ti spametan. Dadu, Džemu, Hajrudna. Jaku. Seđu. Heju. Džemu. Tetke. Tetke. Maj. Trine. Majdrine. Majdrine. Gdje je tetka? Kako ima tetka? Ne vidiš ništa. A nemoj stavljati ništa. Majlu, gdje? Vidim ja. Majlu. Majlu, Lidu. Ačku i... Majlu, Lidu. Nisam rekao Fike. Fika. O, ja Amku isto nije rekao Špiku. Ja sam ja rekao Špiku i... Koga si još rekao? Unu. Koji je Unu? Sviju. A Džemajlu? Ja sam rekao Džemajlu. Ja sam rekao Džemajlu. Hej! Hej! Hej, skrenuli smo pažnju sa Oske. Gdje? Kako sada? Šta si sad je? Dobro, pozdravio s koga si se sjetio. Pa Denu, Adu, ove. Sad da. Sad ću malo snimiti okolo ovo. Skoj, da ti najbolje govora nešto. Eno, Amkino govore. Amkin govore, jel tvoj govore? Mhm. Jes. Eno, pisa od lepja. Pa približio si me neko, ne moram ja. Eto, ja sada pričati. Hajde, pričaj. Hvala vam, kako slatke. Hajde pričaj, šta je šta? Pozdravljam. Koke, koke. Šajer? Šir. To je, evo nisi kak.
Dobro je, sad ona priča, ajde. On priča i ja. Tu je žica za gor. Tu je. Past. Ne. Čekaj, moramo... Zovem ti ga napolje da ga vidim. Tu se drže žitarice. Tu je manjo cvijeće. Tu je Mela. Mela je naša voditeljica, ona vodi našu emisiju. Aj ti dalje pričaj, Mela, spusti njih. On se sam zezu. Ma, ja pozdravim. Amele, nemoj, Amele, ako nećeš pričati fino, nemoj nju umetati. Mama, tu su prozori. Mama, tu je sve. Oni kulaka. Sve ime, Josko! Sad ćemo... Sad... Tu je tamo sedina soba. Ona gore... Gdje je sedina soba? Evo, ovo gore. Koja, na gornju sprati, jel? Evo malo, sada ćemo da vidimo malo prokres. To je prokres. Ima kuća, tako nekako. Uđera, šuma. Ako ja znam ko se gleda. Lijek pokaže. Ekina kuća. Lak, plak, vidim. Amina! Lak, plak. Ja, mama voditeljica. Gdje ćemo dalje? Gdje ćemo sad kući? Dobro, snimit ćemo sada gore. Tu su šume, trave, kuća, drva, tako. Pa sam ja vodi. Ovo je lopta. Ovo je kuća. Ponovo smo sa vama. Vamo da li ćemo vidjeti kako, kako radi. Vidite. Šta je sad dan, hajde.
Čekaj, ne možete sad svi biti voditelj. Ja sam voditelj, pričaj. Ja ne, stane, ja sam sad. Pa vi ne znate pričati. Ovo je mala, ova kuća, ova amka, ovo je zin. Ovo je... Ova je arha, ova je. Kuća sa... Pred, naprijed. Zadnje strane mašić. Povješanje haze, otvoren prozor, sve. Mamele, nemoj Amela. Šta? Kaže Mamel, di hoće dira ovo. Tu je kuća. A tu je... S druge strane se... Ulaz! Tu je... Pitova kuća. Pita. Šunut ste doići? Ma nemam unut šta kad je srušeno. Kada ono? Iće mi u naš ćemo kuć gorići unut. A gdje je uve? Uve, pa ne moram vam pričati, kao što vidite. Tu je grože. Amela, nemoj tu vješati, paš ću to na glavu ti. Ićemo samo malo s donje strane, ovdje s put. Evo, sada ćemo otići na donju stranu. A, mi vode tamo. A tu je naša voditeljica. Tu je naša voditeljica Amela. Amela, pogodaj vam. Da vide našu voditeljicu. Pogledaj ti mene. Ne, nju, ona nije nikakva voditeljica. Da vidimo kakav ti vodite. Ja sam nikakva. Ode Amela u luk. Mogu, sačekaj sam malo. Evo, to je put, kao što znate, kude se dolazi. Kamene, istohama. Ola, sve isto. Sad pauza. Pauza. Sad sam njemu postavljati pitanje, sjedo. Ajde. Ovo je, evo, čuti. Ovo je, oranj. Ja sad moram postaviti.
8 godina. 8 godina živiš. Hajde pričaj sada. Hajde voditelj, hajde, pričaj. Ovo je senca, ovo je luk. Ovo je... Moraš reći. Znat, to je pšenica, luk, sve. Kao što znate, to je bilo i prije. Eto. I... Eto. Nema više šta pričati, pauza. Kako ti sjedeš taj spavu? This is house. Anko. This house... Veš, samo ono što znam. Pa koje znaš, aj? Aj, aj. Osko, nemoj, Osko. Umir si. Gdje se sad nalazimo i tako? Nalazimo se sada u kući. Tu su ulazna vrata, kao što vidite. Ulićemo prvo u kuhnu. Evo, to su zavise. Gdje ti pričaj, pričaj sam. Tu, ovo je dnevni boravak, tu je ormar, tu je regal što je baba kupla i did, tu je sto, tabule i fotelje, evo vidite sve, tu je igra koju ste postali kaseta, ovo je kurnjolke, evo tu baba leži. Sa klonama vidi, evo tu babalu. Pa dobro, ona priča, ja nešto drugo uvijek. Dobro, Ana. Tu je kuhinja. I kako lipa, Bože. Tu je baba, sjedi na kauču, sto... Leži. Leži. A tu je sto kuhinski. I stolice. I stolice. Tu su zavise. Tu je telefon, sat. Kod babe se. Pauza. Nema pauze. O, kako nema, ne znam što. Tu su prozori, zavise. Ode masečka. Koje su oni volu da baba ima uđe nema i tako. To su, kaže baba da su to oni htjel. Ali nisu to bilo. Nisu to bilo. To. Pa ću ga na daljinski. Eto, to je zemljiv podavac. Svijeće se. Jako tu je. A ovo je Amel, jel? Da, to je Amel. Malo se... Idemo dalje. Idemo dalje. Vodni stepenze, dido u palaču. Hodnici. Ne vidi se. Tu su stepenice. E vidiš ovaj sad. Amele. Ide na nasprot. Vidiš. A tu su stepenice. E sad sad vidi. Tu je... Tvojega neće. Tu je kupatilo. Evo, sada ćemo unijeti dido u sobu. Pa da vidimo. Dide osmena. Ako je... Evo ovdje, ovdje ostala špiza. To je didova soba, on tu spava. Tu je ormari, regali, tu su vetrine i tako. Sve, krevet didov, sve. Tu su didove naučale. Nove koje kupio. To je televizija. Ona velika koji je dođe iz Njemačke. Tako. Tako, idemo dalje. Idemo.
Ugasite svjetlo i zaključajte. Idemo kroz stepence. U primaću, to moje nerad. Dobro. Idemo u stepence. Ne idemo. Aha,
To su jabuke, pa vidite. Tu je legal, tu je moji lakovi. Cvijeće, šporet, cvijeće mamino. Cvijeće. Tu su prozor. I tu je rulje za spavanje. Tu je mamino cvijeće. Dobro, završavam emisiju. Završavam emisiju. Program vas je vodila voditeljica Amela Dizarević. Eto, idemo zajedno. Imaš ti da su sabrani koordinatori za pojedina područja? Nema također ni informacija o jutrošnjoj koja sjedi za Bosne i Hercegovine iza zatvorenih vrata. Zemlje Toma sam joj susrao se sa čelnim ljudima o stavljenim samo kazao da se uglavnom političkim pitanjima i njihovom biti svih građana Mostare. Ko hoće, upoznao s nakanom mostarskog gradonačelnika Nevena Tomića da se radi smirivanja napetosti nakon odluke o proglašenju Hrvatske samouprave pokušao utjecati na međunarodne predstavke što je napravila. Znači izbor je zaslanika u domu našu. Što naš misli? Što je to je vrlo važno. U razgovorima sa više ljudi iz Hrvatskog naroda razgovarao u posljednje vrijeme. Posle i jako da je osnovno veća, idu banju, jel? Moja vlada, to ima da razgovaramo, kako bi uvršavanju onih problema. Na koji to je referendum sastanka sa Milerom i gradonačelnik Tomić, niti do gradonačelnik nisu pojavili bez novinarima, što je do sada bila praksa. Također, a ne... Ti se uvijek svađaš i nakon sve. Ipak smo uveli jedan bit kontrole kako bi... Evo, ja sad kada imam i svađa u crnu prijezu. To je za nelegalno. Miller je također najavio da ga sada da trenutno uprati da pomoć poduzetništvu biti pokrenuti i zapadu Hercegovačkoj kao i Hercegosanskoj županiji. Jer tako je na maču njegove vlade i jeste pomoći hrvatskom narodu. Skupština Republike Srpske usvojila je izmjenu zakona o privatizaciji državnih stanova. Jedna od odredbi u zakonu ustanovimo ukidati za 50% stare devizne štednje. Potom zahtjev su pokretni. To postupno mi smo se poslanicima ministarstva građevinarstva Republike Srpske Neđo Đurić potvrdio je da je ovaj zakon usvojio, ali je odlukom visokog predstavnika u julu prošle on je rekao da su saglasna sva sporna pitanja osim zahtjeva da nova odnosno može vršiti Hoćete vas boliti da ja počinjem k svetu, ono, vašoj braći tamo. Jeste iz Ruzu, nis? Ne, ne, broku, ja po brokškim kanonu. Ovaj zakon, inače, Koliko je?
Bogu jedino i pozdrav svi, god vidi. Šef bosansko-hercegovačke diplomatije Zlatko Lagumđija boravi u Švedskoj, gdje trenutno predsjeda. Iako je dominantna tema razgovora s zvaničnicima bila Bosne i Hercegovine u Evropi. On je nastavnik, ne znam on tako. I ona hvala preuzivanjima u našoj zemlji, da se ima se kao razgovor. On to znaju, ja. Mi njima ispričao što im treba reći, oni znaju što moraju na ovo teme. Treba još u urtu. Džabe, jel? Džabe se, šakre, ne možda ne snimu. Ja se ne učio zavratiti u sjeti. Ej! Čao. Kaj, on će to za vratom. Ti se ručio sjeti za vratom, jel? A baš se vidiš tam mrak. Dobro se vidi. Baš se tako niko se ne povjera. Ne možeš ti naš. Ovo je sve. Onda ti radi me ugodno vozi, jel? Točka. Evo i vidi. Onda on dio što ima se sećam. Mi smo se još majstio. Ja se držim tvoje. Dobar dan! Ja, dobrodošli u današnju emisiju. Danas ćemo kao prije svega, na početku ćemo čuti pozdrave. A Mela reći ko će prvi. Prvo će započeti pozdrave Dizarević Osman. Gdje traktore, babo? Sada idemo do Dizarević Osmana, jel? Oško, ovo je šić! Pozdravi Osmana, Dizarevića, da pozdravi koga želiš. Osmane, koga ti želiš pozdraviti? Gdje si isto drveta? Tako, nema veze. Pozdravlja mene sebe i tete. Dobro, pošto je Osman jučer pozdravio, pozivamo jedinu Dizarevića da pozdravlja. Tete se malo srami, ali mora pozdravljati. Ne malo, nego malo više. Ajde. Evo da. Ajde kreni, nemoj da. Dobro, ti. Dobro. Živi se, a?
Da. Živi se, rekao. Kamara, kreni. Hajde, Edu, nemoj. Da. Haj, pozdravljaj, Edu. Koga najviše želiš pozdraviti? Želim da pozdravim svoje tetke, Majru, Špiku, Očku, njenu djecu. Njihovu djecu. Elisu. I svoje strice. Strice, da odu se. Da odu džemu i nema više. I sedu, ali pošto je on ovdje. Hajde, sada pozivamo Amela Dizanovića. Polako, nije on završio još. Nisam ja. Tetke, Jaku. Tetke, Jaku. Seđu. Hajrudna. Kamera kreni. Od den, od Jasmi. Anko, sad je on na red, polako. Strine. Ujn. Ko strine? Kako je dobro sjedale? Adisa. Šrpiknu djecu. Adisa. Adu. Adu, pa ne još ne. Almi, Kio, Šeki, Jaspinka, Jasenka, Jasminka. Dojte dole na naš kraj. Jasminka. Doćemo. I tako dalje. Strina. Kako mi je? Strina, Džemila. I idu mi sadu. I ja stavim ruci. Pozdravi se, pozdravim se i ja također pridružujem. Nadam se da neće nikoga zaboraviti. Ako zaboravim, neki oni oproste. Ovako, pozdravljam prvo strice Džemu, Dadu, tetke Džemailu, Šefiku, Sadu, Deče, Seada i Hajrutina, strine Lidu i Mirsadu, njihovu djecu, Rukiju, Šekija, Denu, Adisa, Almira, Jasminku, Denu, Adela, Adisa. Ajme malo van, gdje ti? Nadam se da nisi nikoga zbala, ne mogu se više sjetiti. Drugi blok našeg snimanja jeste da pogledamo okolinu. Znači, razgledanje okolina. Kao pileš! U terašnjoj emisiji već imali, ali imat ćemo nju dođu. Malo ćemo se osvrniti ono što nismo imali. A ko si pišao u meni na prvo krene. Amele. Ne, kak, znaš ti kako ti mene zvoli? Kako ti ona mene zvoli? Nema to govorit nikome. Hajde, to ne valja. Pozdravlja. On ja. Pozdravi ja. Koliko ja znam, to je bio. Ja ću pozdravi Stiko. Ne, pa ne, se za glavu, noga. Koga ćeš pozdraviti, Dere? Ja. Ja, ja, ja,
Ma nije. Nije. Javio sam. I... Mačku. Jasminka, Jasminku. Gorila. Lidu, dođu. Sedu. Sedaj ovde. Ovde. Sad da pozdraviš kad je ovde. E, vidimo ga svaki dan. Šekija. Kao što vidite, dugo smo se zadržali na jednom drvetu. Na kojem se nalaze Edin, Anel i Sehib. To smo već jednom rekli. Do sada ćemo da idemo ra... Pauza! Pod rednim brojem 1 predstavljamo vam dizajnu Čedina. On želi da nešto kaže svom prijatelju Denis. Izvoli, Edin. Boj! Hajde sada, Edin. Hajde. Pa što se desi? Pa... Šta? Pričaj mi. Šta? A... Pa, ajde, reci nam, Edine, kako se baviš futbalom i to, ispričaj nam malo o tome. A ne znam kako. Pa fino, samo... Oško neće da ideš, priko. Ajde, pričaj nam. Samo sa mnom, pomogu. Gubimo vrijeme, Edinu, ajde. Gde je požurno? E, šta? E, ja, priko, ne želim da pozdravim Denisa, kažem. E, želim da pozdravim... svog stričevka Denisa. Stričevka. A isto, je i to? I pitan da zna igra nogomet kako uči. Time se on bavi, ja se bavim tim, ja se bavim. Želim ga pitati s čime se bavi. Mnogo vremena. Govor, želim ga pitati s čime se bavi. A ja se bavim. Ja se bavim nogomet. Sport koji se naziva nogomet. Šta si ti? Ne igrač ili gol? Šta ću reći? Jesi li igrač, igraš li se golom broj? Ja sam naravno igrač, a ne bi nikad bio golman. Šta igraš, odbren? Ne, igram veznog... Destruk veznog... Koji... Sme ono počeo trenir skrašnjika. Šeste godine. Evo, ovo je šesta godina kako treniram. Koji broj nosiš? 8. Nosim broj 8. Kreni, igram veznu opoziciju. Da vidiš šta piše na tvojoj trenerci. Evo šta piše na mojoj trenerci. Šta piše? Velika Klajšik, Velika Kladuša. Znači, nogometni klub, Velika Kladuša. Omlanske škole, nogometni klub, Klajšik, Velika Kladuša. Škole, nogometni klub, Omlanske škole, Klajšik. S čime ti prolaziš, Jedine? Ja prolazim trojkom. Što nije dobro? Jes dobro. Kad ideš na utakmice, jel daješ koji go? Idem na utakmicu. I znači ne daješ golove, jel? Kako dajem golove, ali ovaj moj... Šak mi, malo. Lizo se, ko da ga je pravo lizo. Dobro, Edin Dizdarević. Sada ćemo gledati Amela Dizdarević. On želi nešto da poruči svom prijatelju Dizdarević Denisu. Izvoli, Amela. Ja bi ga htio pitati šta mu radi, s čim prolazi, šta mu je hobi. Šta mu je hobi, šta ja znam. Znaš ti šta je hobi? Znam. To sam uljala. I ja se bavim s čime. I ono se bavim... On se bavim sportom koji će da radim. Tako je tako. Vrijeme bavim se. Slabodno vrijeme, ovaj se moje... Narednim minutima ćete vidjeti Amelu. Ona hoće nešto da kaže svojoj prijateljici Rukiju. Izvoli, Amela. Prvo, želim da pozdravim Rukiju i pitam čime se bavi, šta joj je hobi, pa... Šta ti voliš i tako? Ja volim da igram odbojku, a i ponekad košarku, prolazim trojkom, nekada četvorkom.
Kakve trojke je nekste? Peti sam razred, odjeljenje B i tako. Engleski? Govorim engleski, govorim engleski, španjolski, pa ponegad i njemački. Pa, tako, kreni. Dobro. Sad ne. Sada pred... Sada, Zoraila Zarić želi nešto poručiti svojoj prijatelji. Na engleskom jeziku. Ok, odeš. Eno, odi me. Kao prvo želim da je pažno. Vidim čim se bavi, šta je u hodu. Ja volim od sportova najviše tenis i košar. Naravno, volim slušati pop muziku. Volim sve strane pjevače, da ih sada ne nabraja. Nadam se da i ona voli. Govori malo engleski, malo španjolski jezik. Ne znam više šta da kažem, sam ću na kraju reći jednu poruku. Don't worry, be happy. Čokolin. Kako se? Već smo juče razgledali, ali sada ćemo malo da šume pregledate, a u stvari vi ste vidjeli. I sada ne znam više šta bi vam rekla, ajde, možete sada gledati. Hvala, dede, hajde idem zajedno. Ovako, ja i Mel ćemo danas glumiti dva lika. Ja ću biti Silvija Rakena, a ja ću biti Esperanza Gambola. Mi ćemo nažalno pričati na španjolskom jeziku i mi ćemo kao nešto glumiti. Hajde sad, počinjemo. Ja, ti stoj tvoja kuća. Sopra. A kjen es? Jo soj Esperanza. Kjeres maldita? Fuea. Quiero decirte que hijo que yo espero es el Luis Gustavo. ¡Mienta! ¡Maldita, mienta! Ay, no quiero decirte, Luisa. Déjame paz, vete de mi cuarto. No quiero, esta es mi cuarto, esta es mi casa. Tú mientes, maldita. Eso no es tu casa, esa casa es Luis Gustavo. No, pero yo soy esposa de Luis Gustavo. No, tú no eres esposa de Luis Gustavo. Sí, yo soy esposa. No, no, sí. Ay, déjame en paz, no quiero escucharte. Ay, maldita. Ay, ¿qué anda aquí? ¿Quién es? Déjame en paz. Déjame en paz, Silvia. No quiero. Déjame en paz, morirme. Por favor. Morirme. Yo quiero que tú morir. Gustavo es mi esposo, maldita. ¡Ay, no me digas! ¡Ay, sí, no me Luis Gustavo digas, es mi reña. Esposo! ¡Ah, no es tu esposa! ¡Es mi esposa! ¡Vete! ¡Cállate! ¡Vete de aquí, maldita! ¡Siento mío! ¡Vete! No ¡vete de aquí, de la mi cuarto! ¡No quiero! ¡Vete de mi no cuarto! Quiero. ¿Cómo no quieres? ¡Eso es mi casa! ¡Escúchate! Yo soy hija de don Antonio Uribe. Requena. Requena, requena, Fermín, requena es malo. Ay, vete, diablo. Tú vete, diablo, maldita seas. Ay, maldita, ¿qué hay? Maldita seas. Déjame en paz. Estás muerta, muerta. Tú me deja en paz. Deja tú a mí, maldita. Vete de mi cuarto, vete de mi cuarto, vete. ¿Cómo no quieres? Eso es mi casa, no la tuya. Asesina, la asesina, la asesina. Déjame paz, maldita sea. Tú eres sea. Mató a Eduardo Morales. No, no soy yo. Sí, tú eres. No. No amas a Luis Gustavo. Sí, yo amo a Luis Gustavo, tú no amas. Tú lo quieres, dinero, dinero, maldita. Ay, dinero, don, dinero. Yo tengo dinero, pero tú no tengo nada. Sí, yo soy Silvia Requena. Requena, Silvia Requena, ¿sí? Ay, no me digas, por favor. Sí, yo soy Requena. Mi padre es don Fermín Requena. Don Fermín Requena es malo, malo. No eres malo, tú eres la asesina. Tú nos mató a Eduardo. ¡No soy yo!
No, to je asesina! Asesina je zona Consuelo Uribe! Silvia! No, mi madrina no es más soldada de Moraima. Sí, Silvia, te lo juro que sí. Esperanza, no, Gabo. Tú eres la asesina. De pausa, Silvia. ¿Quién es? Hola, queridita. Ay, déjame, basta. Ah, Luis Gustavo es Fe. Ay, qué milagro. Tú eres sola, ¿eh? Sí, déjame, Batmara. No quiero. Déjame, por favor. Espera, bebé. Ay, oh, qué lindo estómago, ¿eh? De puta. Déjame, Batmara. Qué lindo estómago, Esperanza, ¿eh? Déjame, mamá, por favor. No. Yo llamo a la policía. Por favor, vete. No, tú no llamas a nadie. ¡No quiero! ¡Ayúdame! ¡Maldita! ¡Ay! ¡Oh, chiquita! ¡Ay, mámate! ¡Mara, por favor, ayúdame, Mara! ¡No! Ако нам баба дойде, би ще дам все тройци, четворци, всеки ден. Доста глумен, я се знатно ви причиш това сега. Talk with you about my boyfriend. Do not go to Yuhu! He cares. What Spanish? Yeah, no, I'm going to English. Come back soon. There, high street. No, be happy. Ah, me, va come to go back to English. Go, va come. I, ti prva. Ti kažeš svako svoj omiljeni pjevač. My favorite singer. My favorite singer is Eric Chicktop. Yeah. My favorite singer is Britney Spears and Enrique Iglesias. Singer. You can have Britney Spears and you. What can go? So my favorite song singer is Britney Spears and Ricky Martin. And Ricky Martin. And Ricky Martin. My favorite food is pizza. My favorite food is pizza. My favorite season is summer. My favorite season is summer. My kind of music is pop music. My kind of music is like music. I don't need it. I was sad. My favorite song. My favorite song. I want.
want the tree. I want the tree. My favorite song is Upside It Again and... Знаешь певать? Знаю. Твою. Она знала. Да, мало. Погоди, сколько знаешь. Срам. Оставь себе срам. Кое-что там близко, пашечка, дойди близко. Я хотела песню. You are my fire, the one desire. Believe when I say I want it that way. But we are two worlds apart. Can reach to your heart when you say I want it that way. Ну, ой, надо еще не сделать. Синя вам куча. Ок. Молча. Молча пресса. Добро, видите, что тут и не лишь на той комете. Добро, видите, что... Где на все дома? Видишь, что Он говорит, има путь, он говорит, има путь. Прошу, что ты пишешь? Я не знаю, что я с ним на мой слаб сеть. Я сам, ага, пош крент. О, один гад. Понять его крент. А, крентский, гуд. Детский. Гуд. Гуд има, а гуд има. Честный, мой. Не мазе, ба. Ок, мы кренти овд, а? Не уж мучевался. Даш нечего. Даш нечего, сын сед. И выживайте. Ну, вот так помнишь, три года. Это что?
Gdje ste na pauzu? Što ništa ruči, prečećat ćemo. Priča. A sada se krećemo prema mezaru. Ima. Ajde, vidi, gore, ja ću snimiti. Amela, pričaj. Pričaj polako. Ču da ja pričam. Ajde, nema veze, glavno neko pričaj. Pa ajde, šta ste tu šutali? Sada idemo prema mezaru, gdje ćemo nalazimo se. I dođem u podvijeku, blizu naše škole. Ne znam. Dobro, neću. Sada ćemo otići na moga stricu mezarnog. Kada vidimo... Evo, čuje se i hođa kako uči. Idao sedi. Idao sedi. Gdje smije majka dođe? Gdje smije majka dođe? Gdje ona je magarac? Gdje mreža, negdje tamo ima propale u mezaru. Otko! Čekaj, da ja prođem tu.
Znate li tko, znate li ko je tu? Znate. Si? Ja. Jeste. Hajde ko je. Ja mislim, ti ja svoj djecu vidjeti u njih doma. Mali, kako si? Dobro je, kako si? Eto, hvala Bogu, sad te malo poznazila u djecu. Ne bi ni poznala da nema djece, jel? Ne bi ni poznala da nema djece nikad, ali bi poznala ono malu, najselo malu. No. Naravno. A ja ih pokupio sviju, pa... A neka si, pa neka. Ovi jeste ovo kladuš, znaš, pa onda... Jel je to onega... Malo, onoga što ubije u kladuši. Ona, što sad mati u kladuši. Jes, jes, od ovoga špikala. Da, špikala. Aha. I ote mali tu. Ovaj. Aha. Ne rastu, djeca, rastu. Rastu, da. Ima tu već vremena. Prošlo je to dosta vremena. Ima, mama, njel, 5 godina, Bože. O, da. Šala si ti, moja. 6, skoro. Ej, kako ti imao, da je se oženio ti imao? Nisam, Boga mi još. Ah, kako zuha je osim? No, dobro su, onako, znaš, uvijek ono, nek bolesni. Da, on ono. Malo dobro. Onako. Kako mi cura narašta, pogledamo do... Ima ono sad 14 već. I kako je tamo, dobro? Boga mi je dobro. Bolje nego ovdje sigurno. Pa ja sigurno vam vidjeti, nema ni posta, nema ništa vedno. Ja sam baš vidio Ređana, on došao, bio kod sina u posjeti, došao. Nema da ga ništa, sad, išao bi ja sad tamo da mogu. Pa jer znamo, ne mora to ići, pa, ništa to vam odnosi. Od ove zemlje, jo, ja sad, ja mami baš govorio da ne obrađuje, da čaba ne teru, a... Žalosti, majko. Neće. Pa ne mogu, oni će on to već ostalo, sina. Već vi mladi, evo. A ne budu... kažem da idu, nego da ne obrađuju onu zemlju, sat šest, pa onda dođe bolest. Ne može jesam. Ni jedne, onda samo... Je samo ovaj, boli me, ili plaća radnike, ili nešto. Jesam, i ono sve što... Ima ovdje sve žalosti. E, draga djeco, vi ste mladi, opet, eto, da je ono ovo kako ovo, što rekao neki. Mi stari, mi ćemo još malo... Nam ne treba tišći, sina. A zato im ja kažem da ovo što, da mogu sad ne moraju raditi ništa, nije im potrebna ta zemlja. A nije potrebno, što rekao je, nima na listane, ne mora ni, moraš nešto krijeti. Ali, ima se plaša jedna trena. Dragi, ja sam baš čula da redovo što onaj mali ostanovi, jel? Ali moj sin, ja su one što leže, ove sam najbolje znala, već vi ste sve mali, ali ove sam najbolje znala, naravno, ove starije, ove već ovo omladno ne znaš, a me nikoga. Pa je, da, znam ja da to tako. Mm-hmm. Ima li naši ko te poznati, ima? Pa joj, baš kod nas u Chicago ima, baš odavde sa ovoga kraja najviše. Ma nemoj, pozvrći još, kao što još biti kuće, ne? Još jednu sedmicu. Da, tako što ne vidim pozve tamo, ima naši. Oć. Eto, dobro je, paži, ima šta pojesti, ima popiš, obuć, hvala Bog, to ne glavnije. A što ovo drugo, nema šta moraš ništa, posla nema, para nema, bo me narušta. A šta ćeš, ja bih volio da se ova djeca otišla tamo. Sad tu djeca da ti mogu provući. Ma mogli smo, nisu im ovi htjeli, nisu htjeli materi nič. To me je bio. Čovjek pogrešio, koje god mogo ne ušao, još tu mi sam. Sigurno pogrešio, onda ovo djeca uošao. Sada.
Ovo, ona uvijek kaže dok ima godina da dođe kod mene. I treba da dođe, to ti ako mogneš, ne budeš, mu da niješ ti vam Bog. Neću. Pravuću, jesi na koje god možeš. Boji planiram koje god htjedne koje mognem. Nama pravuću. Odvući tam. Ja mislim to je bližnja rodina. A ta dok ne raste, tu ti sve pravuću tamo. Pa reko daj im kakav kruh, hvala salam. Bo ona dobro uči, onda tamo dođe. Završi srednju školu, ona ima sve pece. Tam ti uči. I onda tamo. Da je upišem na fakultet i... I u red. Da, da. A matar ako ne išće, ali ne postanu vam. Pa mora bom izaći na godine, ne može da... Pa mora izaći, imaš, ja mislim, svoji 19 godina izlazi. Pa ovdje 18 sad. Jel da? Pa tamo imam srednju školu dok završi. I dobro. Nisam žal djece. Ja se hvala. Evo da. Moj budi. Pozdrav te vidim. Zubru i Osmana. A išto bi ne ošto ne vidim kratosti. Ja, hvala ti. To je cvijeć. Ali to je cvijeć. Pa da se kada su moj košće ne stralo. Drugi. Kaže, ali ovdje ti? Čijeću. Ovo pravo ili plastika? Plastika. Koja to stavljam? Ja sam bijeg. Nemam pojma, ali...